Nalazimo se na Autohofu u Njemačkoj. Ne znam kako se beše zove grad. Zabranjeno je unutra da se bude dugo zbog korone, ali možeš samo da uzmeš doručak i da ideš. Kao što smo uzeli. Da vidimo što smo to dobili za doručak. Stavit ćemo ovdje. Tu treba da je pileće meso uz pomfrit, neki kečap. Da vidimo. Opa, pola pileta, pola pečenog pileta plus pomfrit, pomes, kako Nemci kažu. To je to što smo dobili. Ima obilna klopa za 12 € gratis. To se dobije, a može da se dobije što šta. Vidimo što nudi ovaj Autohof. Ovaj Autohof nudi obilnu klopu, razne vrste piva, koje su cene, znači sve. Da vidimo ovdje što ima. Ima neka klopa. Ja sam izabrao ovo što sam izabrao, ima i sladoled, 10 € sladoled. Fin restoran. I ovdje imam sve cene koje vrste klopa ima. To su cene, ovo što se ima. Mora da se nosi maska, da se peru ruke, kartica može da se plati. Ovo su cene. Tamo unutra je restoran, zabranjeno je da se bude duže od 5 minuta. Može da se puši. Imamo i bankomat. Ovdje je kazino. A ovo je zatvoreno. Ovo je letnja bašta. Fina letnja bašta, samo zbog korone nema nikog. Ovamo je pumpa. Tamo iza je parking za kamione. Preko puta je McDonald's. Onda tobogan za decu. A za sad, prijatelji, to je to. Autohof u Njemačkoj, klasičan Autohof u Njemačkoj.